Ramadani. Posue dolar. Apara laka. Voz će dolazi u petak. Dve. U Dubrovnik će se tovara na brod. 220 sanduka. A u Dubrovnik moji čuvari, moji ljudi, moji milicija, moji mašinovozač. Niko neće da me pipne. Če deli me 50-50. Zašto 50-50? Valjda tretina. Zašto? Zašto da mojme mater, zašto? Što imaš? Dva para. Jači, Kenta. Eto zašto. Zašto? Gledaš li nešto, kume? Gledam kurac, kume. E, jebi ga.